Je ovako do ovde, dokle i ovaj. Ja? Ovako. A ćemo ja. Odvode ukovati za ovo. Potamanti. Pa lijepo, treba biti razuman i smiren. Ne treba ga plašiti, ne treba ga odgoniti, ne treba mu se smijati. I kako se on pojavljuje i kad? Pa komšija ko komšija, održavaš vezu sa komšijom koji sa košuljom. Hodanje, nadhođenje, uglavnom vodom, pored vodenica. A u vodenicama se mljelo žito, imalo brašna, imalo opstanka. Dođem volim curca i on me drne ovdje. Ali ostaje bez posljedica. To je super, moram da se pazim. Jeste legenda, ali da je postajalo nešto u ta davna vremena, jeste. Po priči tih naših stari, koliko smo mi nasledili. I to se... Da je on stvarno živeo tu. I to se nasleđuje. Da, to ide s kolena na koleno i mi smo takvu priču nasledili, tako kako smo mi nasledili od naših predaka, tako i mi prenosimo dalje. A oni su pričali da su ta stara vremena se prikazivali vampiri u obliku leptirice, u obliku plasta, u obliku šta ja znam, svega, tako pretvarao se. Mi se nadamo da će tako dolaziti dole na uvedenicu da vide gdje je taj stvarno Sava živio. Ja mislim da će to doći do toga da ćemo mi doći do izražaja ti svi ljudi. Ja.